do terena, što je bliže moguće, da se preskočimo, da uđemo na teren i to je to. Znači, infiltrirali smo se u Francuze, pričamo samo ŽP. Vidi ovo, ej! Nole i ja sutra, odnosno danas, treba da idemo ka Mađarskoj, a sutra bi trebalo da odemo da gledamo tek... Ne mogu ja bez kačketa. Od početka evropskog prvenstva pa do sad ja nemam neki osjećaj kao da je evropsko prvenstvo. Igra se u previše zemalja, to je onako prva stvar koja baš nije ni dobra. Nemate onako jedno konkretno mjesto gdje se stvara fudbalska groznica i gdje su svi ludi za fudbalom, već je to onako raspodijeljeno svuda pomalo i onda je to... Moram da vam kažem i uopšte kako sam ja došao do ove dve karte za meč Portugal-Francuska. Javljaju mi se ljudi iz jedne kompanije i kažu mi kao, ej Đota, jel bi ti hteo da ideš možda na evropsko prvenstvo, na tekmu Portugal-Francuska, imamo karte za tu utakmicu, možda povedeš koga god budeš hteo, pa ako budeš želeo da ideš, javi nam, ne moraš ništa da radiš, ne moraš ništa nigde da objavljuješ. Konačno ste se setili da mi date poklon posle svih pizza koje sam pojao, a jedem ih često. Znam da ste vi ljudi zatražili da ne moram da spominjem, ali ja ću da spomenem. Jer ispadate ogromni carevi, pošto su ljudi iz Big Pizze imali dve karte za tu tekmu i zbog toga što nisu tražili da ih spomenem, ja ću zato da ih spomenem. Veliko hvala carevima iz Big Pizze koji su mi omogućili ove dve karte za Noleta i mene i siguran sam da ćemo brutalno dobro da se provedemo ako uopšte budemo uspjeli da odemo. To je sad malo komplikovanija priča. Jer da biste prešli mađarsku granicu, treba da popunite neki izveštaj i da pošaljete to njihovoj policiji tako što ćete na sajtu popuniti taj neki obrazac. Možete da odaberete da ćete na mađarskom ili na engleskom. Ja naravno, pošto sam veliki poznavalac mađarskog, selit međ mog vođ vođ moć, odabrao sam naravno engleski. Ja popunim na engleskom, a oni meni šalju odgovor na 5 strana mađarskog. I onda Google Translate to šašavio, nije ni mogu da mi prevede kako treba i šta treba. Ja prevedem jedan deo i piše da mogu slobodno da pređe granicu bez problema, ali onda drugi deo koji je preveden kaže suprotno od toga. Mogli ste da skontate, malo rizikujemo, da li ćemo preći granicu ili ne. Stali smo na posliju pumpu pre granice. Kako vonja ovdje, ljudi, vi niste svesni. Ima neka mera za merenje smrada. Trenutno ima 100 smrdometara oko nas. Koja vonjivština? Vonjivština. Što biraš uvijek ekstremne usluge? Već, a očevo, kakvi ekstremni uslovi za snimanje? Sam znao da smrdi na ovoj pumpi. Posljednja pumpa, jesam znao da smrdi na ovoj. Idemo do kola, pokažemo ljudima renta car što smo uzeli. Uzeli smo stariju E-klasu kao renta car jer, ako niste u toku, giveaway za Hulka traje. Ili bolje kažem, 27. juna u 20 časova počinje, traje 7 dana, možete da osvojite mog Hulka, tako da idite na Jota Freestyle profil, E60 Hulk profil i vidjet ćete sve tamo. Zbog toga što je Hulk na giveawayu, odlučili smo da uzmemo renta car. Glupo je da idemo u Budimpeštu Hulkom, kao prvo previše je bučan, previše bode oči i ko zna šta će pijani navijači da urade. Tako da nisam htio da rizikujem da se nešto desi autu pre nego što ga neko od vas dobije. Mi smo se pitali da li ćemo da pređemo mađarsku granicu. Mi smo jedva prešli srpsku granicu, ljudi. Opet su nas istresli iz gaća, pretresali su sve, ceo auto. Ali najče Nole, kad god putujem sa njim, meni pretresaju kola. Jer verovatno mi sad ima neke nedozvoljene supstance, jer ja stvarno ne znam zbog čega. Pogledajte ovo lice, ljudi. Ovo je neki glumac James Bond, nešto. James Bond iz Amsterdama, batko, kako da nije? Trenutak istine. Koje su šanse da nas opet pretresaju i zbog koga? Vidi ti čovječ, on kad pogleda pasoš, brate, on je u fazonu. Dečače, kako je moguće, kako je ovaj dečko tako lep i ko njemu to omogućio? Mislim, majka mi omogućila. Hvala Zorani. Mislim se na sebe. Mi se plašimo da možda nećemo preći granicu. Sad sam sve više i više siguran da nećemo, jer je ovo najsporiji prolazak kroz granicu ikad. Svaki auto se zadržava po bukvalno 15 minuta. Oj, nije dobro po nas. Držite nam palčeve! Realno, ako hoćete da vidite kontent sa utakmice Portugal-Francuska, a ako nećete, pa onda ne morate. Vidjet ćete kontent i Subotice. A few moments later. Idemo bre! Prošli smo, ne znam ja kako. Ovo je kao, foci, foci! Što sam skontao posle da znači futbal na mađarskom. Yes, yes, foci, Portugal, France, Portugal, France, ozaj! Pustiš oni nas, tako da ljudi moji... Idemo! Idemo skokići gore u vis, koje idemo druga strana. Prebacimo se na stomak. Ispružimo pogled gore u nebo. Idemo 10 Rocky Balboa. Strašno, znači doveo sam sina na utakmicu, a on hoće da zaradi neki dinar i drži privatne treninge preko telefona. Strašno. Jel zato ja plaćam internet, jeli sin? Jel zato? Vlogerska kaznena ekspedicija uputila se ka mestu gdje treba da uzmem. Aman, što je ovako bučan saobraćaj. Alo Evropo, gdje su ovdje električni automobili?
šta je ovo? Sa negativnim PCR testom morate da odete dan pre utakmice ili na dan utakmice, što je sada slučaj sa nama. Imate 5 lokacija u Budimpešti gde treba da pokupite narukvicu, koja znači da ste vi bezbedni za ulazak na stadion. Ovako izgleda karta za utakmicu. Sve su olakšali, ali zato su otežali na taj način što ti moraš da ideš po tu narukvicu sad. Pazi ti ovo, naručiš da jedeš i pitaju te li hoćeš unutra ili napolju, ti naravno unutra je klima kao unutra ćemo da jedemo, ona ti traži neku imunitetsku karticu. Još bre ima to sa sobom, šta pričate ljudi bre, pusti me da jedem unutra bre, ima da umrem ovde napolju. Da ti je ova cela situacija napravila ovaj nerao. Iskreno, ovaj auto koji nikad ne bih kupio, jer mi je onako previše detski i onako više mi je zalika od nekih 60 godina, ali što se tiče udobnosti mogu vam reći, došli smo ovde bez ikakvih problema, ništa se ne čuje, milina, ali izgleda penzionerski, to moramo se složiti. Kako da iziđem napolje? Alo, pa platio sam. Sad ću da se vratim, znači čekaj me tu, ne vrde ni. Da li hoće sad ili neće? Izađe napolje. Lele, koki auto, eko moj BMW, brate, veliko, ne možeš da ga namotaš, brate. Pa gde sad ide? Pa di ću sad? Parkiraj ga tu. Ovde da stanem, jel jedini da budem tu, kako bi im odneli u ruku od odmah, brate. Da čujemo Noletovu prognozu za večerašnju tekmu. 3-0, to sam znao. Za koga? Za bolje, brate. Ko je to? Mislim da nema teorijske šanse da bude 3-0 za Portugal. To je bila fora, to je, bit će realno 3-2. Ja bih rekao da će biti 2-1 za Francusku, ali vidjet ćemo. Narukvice su tu i spremni smo za tekmu večeras. Avo ljudi, mi treba da idemo na stadion, ja nisam poneo drugu majicu sad. Toliko smo se dodavali, igrali smo ševe, pipovali, radili svašta, tako da su svi ovde u elementu futbala i kad vide futbalsku loptu, odmah hoće. Evo, slušaj. O, sve su glasnije i glasnije, da? Nešto ikad ne sam prisustvovao, sigurno. Je m'appelle Nikola Jepu. To je sve što znam da kažem na francusku. Ali ne znam za koga ću navijati večeras. Za koga? Franci! Francuski ima više navijača ovde, barem smo više Francuza videli i više ljudi u francuskim dresovima. Bilo je dosta lepih francuski, mogu reći. Nole navija na osnovu toga koliko lepih devojaka navija za tu reprezentaciju. Organizacija 10 od 10 od 10. A ovo je samo jedan od 11 ili 12 gradova u kojima se igra evropsko prvenstvo. Veliko hvala ljudima iz Big Pizza koji su nam omogućili ovo iskustvo. Ti direktore, pošto se na nekog direktora vodila karta. Direktore, hvala ti što nisi otišao na evropsko prvenstvo, hvala ti što smo otišli umjesto tebe. I hvala Big Pizza, imaju neke brutalne pizze sa nekim cool imenima, tipa Cristiano Ronaldo.
tako se zove pizza, ne spreda se. Grillian Mbappe, kao grill, razumeš, kao grillian. Ne, ne, kreativni su jako. Ostavit ću zapravo i njihov sajt dole u deskripciji. Ale, ale, Franci, ale. Je pu. Tamo piše na ulaznicama i u pravilima da ne smije da se unose kamere i ostalo bla bla, ali mogu u privatne svrhe. Pošto nisam siguran za ovu kameru koju koristim, pošto je malo veća, morat ću da probam da švercujem GoPro. A kako će izgledati to švercovanje, nemojte me pitati. Nadam se da ću moći da snimam GoPro-om nešto, ako ne, snimit ću telefonom, postavit ću to na story, a onda ću baciti ovako delove svega toga ovdje u video. Ej ljudi moji, evo nas pred samu utakmicu ovdje na stadionu, imamo helikopter, dron snimak uskoro stiže, nikad. Svi ćute, svi su fini, tako da ako ste planirali sa detetom na Evropsko prvenstvo, preporučljivo je. I počela je tekma, da li će Nole pogoditi sa svojom prognozom 3-2 ili ja 2-1, vidjet ćemo. Balkanci su to, uspjeli smo da se sa gornjeg nivoa prošvercujemo na donji, a sljedeći zadatak nam je prvi prsten. Treća stvar je, sišli smo ovdje i penal. Cristiano Ronaldo. Ima li gol? Navijamo za Portugal ili za Francusku, brate? Da li se radujemo? Sad za Ronaldo, dobro, za penal navijamo. Penalty challenge u Mađarskoj. Nivo je bio na trećem prstenu gore, onda smo prešli na drugi nivo koji je na drugom prstenu, tu smo vidjeli penal i onda smo odlučili da siđemo skroz dole na prvi prsten i pogledajte gdje smo. Pa nismo za Golubarnik bre, mi smo za VIP lože odmah do terena. Ne znam koja je uopšte cena karata bila, ali mi smo tu. Skroz do terena, što je bliže moguće, da se preskočimo, da uđemo na teren i to je to. Nije loše, mogu vam reći. Za koliko je para, nije loše. Znači, infiltrirali smo se u Francuze, pričamo samo ŽP. Svi čekaju. Onuka je daje penal, Benzema namješta loptu. Penalty challenge se nastavlja, ljudi moji. Kao Nole i ja, tako Ronaldo i Benzema. Što se nas tiče, mi smo Evropsko prvenstvo ovu utakmicu završili, brate, i više nego što treba. Ako hoćete da vidite tutorial kako od posljednjeg do prvog mesta na stadionu, napravit ćemo neki poseban tutorial. Morate da imate malo te prevarantske krvi kao malo hrabrosti Nole i ja, da znate trenutak kad se obezbeđenje menja, nije tu ili izlazi. I u suštini, to je to. E ljudi moji, gladijatori napuštaju arenu. Radili su svoje od posljednjeg reda, došli su do prvog i sad je vrijeme da se zvanično napusti teren.